Opština Bečej odlučila je da, shodno uspesima koje postižu kajakaši Kano kluba Bečej, izdvoji novac iz budžeta i time pomogne trenažnom procesu Marka Novakovića i Luke Stojkova. Radi se o finansijskoj podršci od oko 1,5 miliona dinara, odnosno 60.000 dinara mesečno po sportisti do kraja sledeće godine. Mislim da donošenje ove odluke da obezbedimo finansijsku podršku Marku Novakoviću i Luki Stojkovu predstavlja zaista jednu obavezu lokalne samouprave, ali naravno da smo svi zaista i ponosni i zadovoljni što se uopšte nalazimo u situaciji da pre svega opština Bečej ima nekoga ko može da se nađe na olimpijadi 2024. godine u Parizu, jer kada se okrenemo ne samo u našoj lokalnoj zajednici, kada se okrenemo i po drugim opštinama oko našeg Bečeja, malo je sportista koji zaista se nalaze u ovakvoj formi, koji uopšte gledaju na sport na jedan ovakav način i koji uopšte imaju predispozicije da ime opštine Bečej, odnosno u ovom slučaju ime Republike Srbije, pronose na meridijanima olimpijskih igara koje će tek da uslede. Marko Novaković i Luka Stojkov ne kriju zadovoljstvo ovim gestom lokalne samouprave. Kažu da će sve od sebe da se 2024. godine nađu na olimpijskim igrama. Meni je drago što, evo, posle nekoliko godina mogu da budem ovde u svom gradu. Mislim, ja i jesam svakako u svom gradu i treniram ovde, ali sam bio pod drugim imenom, što je nekako za mene bilo onako uvek malo pod znakom pitanja i sada mi je drago što sam ovde i što mogu da se borim za svoj grad. Nadam se iskreno da će to doprineti tome da jurišam ka ovoj olimpijadi. Ja sam hteo da se zahvalim prvo što ste prepoznali kvalitet u nama mladima. Naša saradnja traje od prošle godine, tačnije od ove, i taj kvalitet smo uspeli da pokažemo ove godine na prvenstvu Evrope. Ispunili smo očekivanja, nekako uzeli smo tu srebrnu medalju. Sad izlazimo iz kategorije mladih seniora i sledi nam neko novo dokazivanje sledeće godine u kategoriji seniora, što je puno zbiljnije. I samim tim ova podrška puno znači. Dejan Terzić, trener Kano kluba Bečej, dodaje da se norma za olimpijadu može izboriti u avgustu, te da i Novaković i Stojkov imaju realno šanse da to i učine. Mogu reći da je plan kluba podržan od strane opštine zaista prelepo i neizmerno vam hvala na tome. Imamo kontinuitet u klubu od, kako smo nabrojali, gospodina Šoti Jožefa, prvog olimpijca u kajaku u Bečeju od 2000. godine na koga smo se ugledali, mogu slobodno imenom i prezimenom reći, i ja, Dejan Terzić, i Marko Novaković, i Marko Tomićević, i želeli da budemo kao on ili bolji. Evo sad to nova generacija mladih sportista gde su i Luka Stojkov, i Miloš Stojkov, i da ne nabrajam dalje mnogi drugi dobri sportisti koji treba da naslede naše rezultate i nadam se da postignu još bolje rezultate. I mislim da je to prepoznato od strane opštine, zaista dat nam je vetar u leđa i raširena krila da možemo da nastavimo sa zaista ozbiljnim trudom i radom i postizanjem tih rezultata. Imamo način, znamo kako. Svi Bečejci i bečejska deca su dobrodošla u naš klub, jer evo dokazano poslednjih 20 godina pravimo odlične i sjajne rezultate. Imamo evo tek za sada 3 penzionera, nacionalna priznanja, ali nadam se da će toga biti još i više i uz neizmernu zahvalnost, ponavljam, opštini Bečej, takođe pozivam i svu decu u opštini Bečej koje žele da se bave sportom, da dođu na kajak i da idu koracima do sada evo dokazanih uspešnih šampiona. Bečejci u svom matičnom klubu sparinguju i treniraju zajedno. Marko Novaković probaće da stigne na olimpijske igre u četvercu na 500 metara, a Luka Stojkov u dvosedu na 500 metara sa mlađim bratom Milošem, dok je opcija i pojedinačno.